da pređemo na podelu uloga, pa ćemo početi sa probom. Slažete li? Slažemo! Slažemo! Dobro, da počnemo da vidimo ko će u našem komadu igrati magarca. Dakle, drugovi, pitam vas, ko će igrati magarca? Neka se javi ko će, pa da pređemo na drugi ulog. Nemamo vremena da gubimo. Drugovi, nemojte tako! Hoćemo li da igramo ove komade ili nećemo? Nećemo valjda da ga odbacimo zato što ne možemo da podelimo uloge. Hajde, Mirko, hoćeš li ti? A, ne, ne, ja ću igrati vučnjak. Umem svojski da lajem i da rečem. Koni čuvar kuća ne treba. Eto, wow, wow, wow! Dobro, onda ti, Pavle. Izvini, ja ću biti lav. Ja mogu da riknem da me čuju odavde do zoološkog vrta, a onda se tamo sve zveri pokonju i skupe, a samo lav odgovore. Dobro, onda ćeš ti biti lav, ali ko će onda igrati magarca? Branko, hoćeš li ti? Ja ću biti lovac. Ja sam najbolji strelac u razredu. Evo, ja se od ove svoje puške ne odlajam ni danju ni noću. Ma dobro, drugovi, neko ipak treba da igra magarca ako ne želimo da otkažemo našu tačku. Hajde, Mile, hoćeš li ti? Ja ću igrati pajaca. Prevrtat ću se sve ovako. Ako treba, mogu i 50 puta. Eto sad, ne možeš ni ti, ali ko će onda igrati magarca? Ah, da, zaboravio sam da vam kažem nešto vrlo važno. U komadu magarac treba da se jede seno koje leži pred njim. Da, tako će izgledati gledocima. A on će u stvari jesti štrudlu sa maslom. Štrudla će se nalaziti u jaslama usred sena, ali da to gledoci neće videti. To je trebalo odmah da vam kažem. Dakle, drugovi, ko se javlja da igra magarca? Ja ću igrati magarca. Umem da njačem bolje nego pravi magarac. I-a, i-a, i-a! Ja ću, ja ne da se ritam kao niko. Ne, ne, ja ću. Umem da se ukopam u mesto i niko me ne može pomeriti. Neće me maći ni 10 njih. Probajte pa vidite. Ja ću. Ja umem da se valjam i da dižem sve 4 uvis kao pravi magarac. I-a, i-a, i-a! Magarca. Toliki mi magarci nisu potrebni. Ja za ovaj komad tražim samo jednog i potražit ću ga negde drugi. Biće tude i sva su more svete, uplašenom kopu, celo nebo stane, a u trnu nade, u sredini cveta, suncu širi ruke od nebeda. U njima je pesma,